čovjek je dao para koliko sam god ja rekao. Možda sam malo rekao i bezobraznu cijenu. Žena mi je nastradila ovdje, uštale, ubila je krava. Da vide ljuda, eto, isto da sam ja te uradio, pa uvijek ja moram imati u rezervi bar po jednu, 5-6 tona, 10. Ne dam ja da bude išta van moje... A, ko da sef otvaraš, čovječ? To je ta štala, ona je... Ovdje smo na Vlasinju, kod Čamela, Mutavčića. Čamel, evo, ti si jako vrijedan čovjek, čitav život radiš, tičeš, boriš se, ulažiš u prirodu, ulažiš u goveda, ulažiš u volove. Ima umora. Umrtane radove mnoge. Ja. Pa nema umora, niti može biti. Ja sam čovjek, to sam naglasio, zna možda sva Bosna i Hrvatska invalid, ali borim se kao da ništa nije. Znači, normalno se borim. Vidiš ti sami, ali to selo mora imati volke ove prikolčetine, ove sve... Sve šta ja znam da ne nazove zajbance, mora to na selu biti i drva i traktor i koze. Znači na selu to ko nema, za mene nije poljoprivred. Jel te rad održava? Ba rad mene održava i ja kad pristanem raditi i pristanem držati bikove i ostale stvari, krave, ja gotov sam. Kontam da sam završio priču. Aha. Meni sugerišu, djeca me nagone me djeca i mole da ja to krenem, ali... To je protiv mene, to je protiv mog zdravlja. Ali zdravo se hraniš, možda ima i u tome... Pa hvala Bogu da ti kažem, iskreno zdravo se hranim i dobro se hranim. Ja. Ne želim što se tiče, niti mogu žaliti. Meni ne može biti skupo šta je dobro za pojesti. Nikad u životu. Aha. Ja to stvarno pratim, nema riječ. Dobro kažu da čovjek... Evo ovdje mi je nešto... Dok je zdrav, može dobro i pojesti. Ovdje mi je nešto žita, zavrnulo se... Za bikove, za ostale stvari, ovdje u ovoj garaži. Aha. Tu ime i mlin. Evo, tude mi je zadeslo se, ima nešto malo, uglavnom u rezervi. Za jedan mjesec, dva dana možda da ima. Ma ja, vidi, napripremaš ti toga? Pa uvijek ja moram imati u rezervi bar po jednu, 5-6 tona, 10. Ne smijem ja bez toga biti. Nek zapada. Ja odavde vadim i... Gdje treba raznosim i meljem i šta ja znam, sve te stvari. Ja. Ovo mi je jedna od štala, ovo je neka manja štala, to mi je prva štala što sam ja radio kao mlad. Ma ja i ne diraš je. I ne diram je nakurat. Ona je možda i donijela svu na faktu. A ona je sve od njej krenilo. Ma ja. Sve od njej krenilo. Ona je rađena, kad sam ja mlad bio, bila je prazna 5-6 godina dok je bio rat. Pauziralam, onda sam ja to opet obnovio i tako da uvijek nešto ima. Vidi, vrata fini, ne daš ti da to išta pali. Pa ja se, ne dam ja da bude išta van moje... Ko da sef otvaraš, čovječ? Ne dam ja ništa. To je ta štala, ona je snimata više puta. Ja. I to je ošlo daleko, daleko u svijet. Evo ovdje nešto ima sitno. Teladi krava, a imam još jednu štalu gdje mi malo ima krupni, ima biković i tako. A ne ispaši su, jel, drugi? A ne ispaš mi ima jednu 10-15, ne znam ni ja tačno. To nije uštalo sada. A što su ove ostale? Pa ove su mi ostale, telad odbijam od krava, od matera. A... Jednu kravu ostavio da im ona bude kao mati, kao majka, da im ona voda, a ove male junce držim na jeslama i tako tu. Vidiš, imaju... Tri male odbijam i tek sad kako je žena. Žena mi je nastradila ovdje, uštale, ubila je krava, oborila je ovdje, gazla po njoj. Sad vremena je bila jedna nesvijest u kanalu. I ona sad još ima problema. Ja sam automatski 3-4 tela morao odbiti, nije bilo ni vreme. Moraju odbiti od matera. Hoće se rješavati krave te? Pa, šta ja znam, ako bude ovako kako je nastalo, morat se rješavati sviju. A to je ta, jel? Nije druge skrave, ovo nije od nje. Ovo je telo hranilo i druge smo krave upršao da bi tjela. I ne smije mi sastavljati. Potku da se baca, nije prije nikad. Pa nije krava mlada junica. Pa to je ispalo tako slučajno, ili se je pripalo ulazeći, ili sada uglavnom, šta bi sada? Ja mislim da će biti sve dobro ko Bog da ide svaki drugi, treći dan, ide kod doktora. Trebalo biti dobro je. A, dobro se hrane, vidiš što su dobri ovdje. Pa to stela, u mene to nije. Ali u mene stele, u mene tele mora uzeti para koliki neki veliki bik, razumiješ? Ja. U mene nema telata po vagi, ni će biti. Imam jedno,
Ali to ne kontam. Ovo je sve bikovi bodači budući. Ja. I to je već sve na spisku, sve sam potraživa. Samo da ja zinem cijenu, koliko ću, ali nek stoje, ima vremena je. Pa vidiš što je ovaj čist čovječa, isto... Pa jest. Podržavaš ovo stvarno. Jest, dobro je, nije baš... No država se baš kako bi trebalo, ali ja ću napraviti mineralkovi dana, ako živ bude, dok malo završim onu vodu, poner tamo što treba nam prvo da se napijemo svi hladne vode i koji nanidu i koji će naniš, pa će samo da basiti. Sređiva svoje štale i ambijencije. Znači, ovo su mlade nade. Pa to su mlade nade, upravo se. Mlade nade, imam drugu, još jednu štalu, koji su malo ozbiljniji, malo veći. Otićemo pogledat. Ovo su praktično telade. Pa leto, uglavnom, neka rastu i od telade postanu bikovi. Ja. Ovo mi je garaža, unio sam sve mašine većinom, jer ja malo šta ostavljam van koliko je moguće. Ja. Sve mi je tude, kamioni, traktori i sve ostalo mi je po garažama. Ja ne volim da bude vani puno. Ali eventualno što moram, evo, ima neke stvari vani, ali to je na selu sasvim obično. Ma ja. Bez stvari ne mora se raditi, a ne mora sve ni upakovati pod krevet. Yes. Mora negde biti. Aha. Ovo mi je štalo preko puta dole. Otićemo i dole malo kod te interese, a interes je sigurno. Ma ja, može da vidimo. Otićemo malo dole pogledati. Evo vidiš, to je moja štala preko puta dole. Ma ja. I ovo je dole moja zemlja, ima dosta zemlje, ali eto, Bog je dao, to je sve izgorlo, nema se šta, ali... Tu budu na ispaš, jel? Budu na ispaš, sad nema trave, sve je to ošlo. Ma ja. Sad i primještam iz jedne livade u drugu koliko je moguće. Jebi mu vrag. A jesi prodao, reci mi ono što si rekao, da ti daju ne znam koliko, da je ne prodao kravu, ona je bila nekako. Nisam je prodao. Aha. Ona nema cijene. Ja. Ja sam prodao bika, Benitu Brajković, čovjek je došao i neće iz kuće dok mu ne prodam, rešio do zore da se kupiti. Čovjek je donio torbu para i bas mi prida me, kada je broj sebi koliko ti rekneš da je dobro, toliko i košta. A čovjek. I nisam mogao čovjeka pocijeniti, ipak to je jedan gazda, jedan pošten momak. Prodao sam mu bika, mladoga, ali je perspektivan 100%. Pa vidjet ćemo, uglavnom, čovjek je dao para koliko sam god ja rekao. Možda sam malo rekao i bezobraznu cijenu, a i nije koliko vredi, jer bo imao sam prilike da to tako dade, možda malo jeftinije ili skuplje, ali... Uglavnom, tu je to negdje. Pa cijenite čim ti je platio. Pa cijeni kvalitet. Koliko si rekao, ja? Koliko sam rekao, nije puno bilo razgovora. A moj Čamle, samo mogu čut pokoji traktor i motorku. Ima li koliko svijeta ovdje? Jel ima odlazi puno, ili koliko? Ima sad su baš je sezona drva i toga. To ruka stoji ali je tiho, traktora nije, i motorka. Ali ima nešto naroda, jel su u kućama ili odmaraju? Ma u kućama sad većinom sve na ovoj vrućini, ali ima ovdje raje dosta. Ja. To je sad na ovoj vrućini, vidiš da je to zemlja gori u septembru mjesecu. Jedino ja i ti što smo vani. Sve se je zabilo utaklo u hladi. Vani je samo komora. E vidiš, ovaj put smo naspali skoro. Prije, šta ja znam, jedan mjesec dana, jedan dva kilometra je. Aha. To je bila inicijativa. Malo sam ja to pokrenuo podbarno jedina, onda je on masovno krenuo i uradio, ovaj čovjek nije stavio jer on ne gleda namalo. A kuda vodi put ovaj? Ovaj put vodi za naše livode, a ima onaj gol lijevo što odvaja, to gore vodi neka lovačka kuća ima. I to je sad sve grupno odrađeno u jednom komadu. Aha, aha. Tu je Edin veliku ulogu isto odigrao, svaka mu čast. Ovom ga prilikom pozdravljam. Praćalić. Edin Praćalić. Ma ja. Stvarno, nema se šta momku reći. Za sve akcije... To se odaziva tiče, se, jele? Odaziva se redovno. Nema. Ima ga stalno po internetu. Bog mu dao, rek mu Bog, na pomoći bude njegovoj familiji, stvarno. Gdje gošta treba, on se oglasi. Ljudina? Pa jest, radio je. Gdje sam god ja radio akciju, on se nije izvukao, uvijek je pomagao i to dobro pomagao. Je, vidio, to je ljudski. Onaj, ja tamo uvijek učem. Evo, ovaj put je bez veze, on je za naše livode, ali je to put... Nema ga negdje boljeg, ni glavna magistrala mu nije ravna. Ja sam uradio kanale, ako hoćeš da snimiš taj jedan takvi, svi ostali, to će sigurno se vidjeti.
Evo ima dole kanal preko puta, moraš ga snimiti. A što? Da što pa radi? To je radi vode, da vodu kupi, da je vodi u stranu, da ne ruši put. A, je pametno. To je jedan od jednog kanala da vidi, da vide ljudi da je to isto da sam ja te uradio, da to nije, da to nije zeza. E, ovo je dobra stvar. Ima i, bit će sve urađeno koliko god treba, ne, uglavnom, e, takvi svi moraju biti, ja mislim da to je baš ekstra. Nema da nosi put. Ne, to skreće vodu i ide dalje. E, to je dobro. A ovdje mi je jedna od mojih štala, ovdje su malo veći. Reci mi, jesi nabavljao išta novo? Pa imam nešto novo, imam svoji ja puno, imam, ali ja sam krenuo prodavati, ne možem, nema mi ko to držati, hraniti, uzgajati, ja ne mogu staro, stvarno imam ja svoje obaveza, pa invalid sam. Uglavnom ljudi su čak nju snimali i radi po mom tom receptu, radili su sebi te sve boksebe, sve sam raspored i hvala Bogu. Ja. Ne znam, Čamle, evo, smijem li reći da nije vlasinski uzgajivača, da bi teško bilo pravi udarni borbi na koridama. Pa to ti je 100% vlasinja. Vlasinja je jedno od najpoznatijih sela u širem regionu. Znači, vlasinje, spomene, znaš da su tude koride i koridaši i sve to što to me vodi, razumeš. Ja sam, evo, rasprodao puno bikova, možda jedno 10 bikova sam prodao u zadnju godinu dana. Ali evo imam, držim još neke male junade, pa vidit ćemo šta će biti, hoće li izrast u pravu robu, vidjet ćemo. Ja, hoćemo li malo i predstaviti onaj poredu? Pa evo je sve mlado po 3 godine, ovo je zeću moj koji je 3 godine i nešto star, tako i ta dva druga. Sve su vlasnici u 15 dana. Pa ovo teškaštve. Pa ne, isu još radiće. Ovo mi je španac. Ovo mi je španac od legendarnog Jelenka unuk. Od Jelenkove čerke. Aha. A ovo mi je krv neka, što može biti bolja. Malo sam ufatio i Omićeve krvi. Malo i svoje, glavno da se to sve izmiješalo. Neće Madis zamjeriti, neće ni mujo zato što ipak sto moji drugari, ja njihov, razumijem. Imam, ufatio sam finu krv, imam dobru robu. To je sad sve mlado, ovo su junade. Ali vremenski, dok bude vreme da trebamo na borbu, onda će biti sve druga priča. Pa ja, tebi se javljaju i za junad, nema veze što... Mene se javlja, mene zove u svaki čas neko da hajde ono prodaj, hajde ono je. To nisu imali borbe. Pa ja. A ne moraš ti biti koridaš ako nećeš imati dobru štalu. Moraš sve imati uslove, vodu, sijeno, žito, sve mora imati da bi se to sve uklopilo, svačaš. Ne mora jedno bez drugoga. I čuj, 3 godine moja. 3 godine, 3,5 godine možda sad sam mirao. Pa kakav će biti sa 5-6? Pa očekujem da će biti voda 1 tonu i 200 kila. Unuk je od brizanja moga legendarnog koji je kod nene Galća u Hrvatskoj, njegov rođeni unuk, njegove čerke. Mislim da ne bi trebao izdati. On bi trebao volove obarati ako bude valio, ako ne, onda njemu zna se šta će biti. Ali mislim da bi trebao biti ekstra bik. Još to mlado, ne moram mi to ništa još reći, ali mislim da će biti ekstra dobri. Veli dobar vrat ima stvar. A mlado je to, nema on vrat, on treba ima vrat da ga ne mere obuhvat dva čoveka. On ima konstrukciju da je 1200 kila da ima nije. Pa hajde da ne bi bilo 1200, 1100, 150% ako bude živ. Jer boj vidiš ima temelj, baš ima temelj. Ovo su, u njegova generacija vidiš da im more pit uz glave pojesti koliko je razlog. Pa pojede je li da puno? Pa dobro, jedu oni normalno, oni jedu, ali ne jedu sad puno žita zato što si još mlađi, da se ne smije davati puno žita. Nije da ne smije, ali nema potrebe. Da ne udari, ma ja. Neće on udariti, to budi siguran. Ne, žito da ne bi udarilo. Pa da, ne, mladima nije dobro davati puno žita. Pa ja. To se posili i mora čovjeku svača. Ja. I tako je. Ali, o tom potom vidjet ćemo sve šta će biti. Ma ja, ali ne štediš ti tu? Ne. Bog zna koliki je trošak. Ja to ne skontavam. Ja kad to skontao, ja bi sve ukinuo. Pa ja. Nijedan normalan čovjek koji drži to da ima račun, nema. Nema, ne postoji. Ne možem se pohvaliti niko da od toga ima zarad.
To je isto kocka. Uraš ulagati, moraš ulagati, tijelo ne tijelo moraš ulagati, ako hoš da imaš. Ali eto, ko ne može, ne može, šta mu je? Ma ja račun se ne gledam. Pa ne gledam ja na cijenu koliko treba, niti ću gledati. Kad bude vreme da ne mognem, onda kraj svega, svačaš. Ja. Reci mi, moćeš imat kakve još nastupe do kraja godine ima? Pa ne znam da ću imat, nemam volje više da budem u ovoj godini ništa ostaviti, što sve mladi unci. Još to ne, nije neko iskustvo, nije ništa. Možda ovako negdje obliže, da bi pustio na neko druženje, bez ikakve financijske donaknade, pustio džabe i to je to, razumeš? Ja, ja. Pa iduća godina, ako doživimo, onda ćemo vidjeti šta će biti kako. Dok malo još ojačaju, dok odrastu. Ja. Reci mi, imaš još kakvih planova za budućnost, što se tiče ovoga? Pa ne znam, meni je plano danas da ostra. Najbolje planiraš danas šta će biti, a sutra već... Kogod planira unapred, više taj je pogrešio, nemoguće je to. Niko ne zna šta će se dogoditi, čovjek. Ja. Dogodi se danas u funkciji, sutra karena ga, nema ga više. Tako i nas. Tako nas i vjera uči svi. Tako je, a ja ne znam, nemam neki posebno plano, ja sam sve svoje planove ispunio što sam tijel. Ja, ima li nešto što nisim? Pa ne znam da bi se moglo naći, vjerujte mi. Najme draže još što moram učiniti nešto za ovaj narod, od sebe, od svog srca, i to ne kupiše, i ima neko ko će to upisati i ko to vidi. Ne moram ja sad odat od kuće do kuće, gdje me begeniš, gdje mi reci, pofal me, ne dolazi u obzir. Ja što uradim, to je od mene i to ima neko ko bi... Pa ja da ostane i u amanet. Pa da ostane našim unučadima i našoj djeci. Ja držimo najviše sad trenutno, iskreno to sam zaboravio reći, red unučadi. Aha. U mene unučadi vole nego sinovi i čerke. Unučadi plaću kad krenu, meni srce hoće da pukne. Jel. Čuj! Je životem, unučad neće da idu. Oni su po čitav dan poštovali oko koza, oko krava, oko mački. I meni je to drago, razumiješ. A imaš više i vremena nek što si imao za sinove, radio si? Pa sad ja sam, sad ja radim kako ja hoću. To stiče, ima vremena za nja, imaju oni za mene. Ali sad je taj život... brzi. Sad se više ne živi kao na moj način se živile nas, naše generacije, sad se živi neki modern život. A nema niko vremena, Čamle, kako to? Pa to vodi kao propast. To što nema niko vremena salam nazvati ili dobar dan ili dobro jutro, to vodi jednoj živoj katastrofi. To javno mogu reći. Ja. Ne zna se više ni kad je dan, ni kad je noć, ni ko je žena, ni ko je muško, ni ko je žensko, ni ko je, ništa sa živo ne znam. I u buduće, daj Bože, da bude sve u redu. Ja se bojim, moja unučad dok odrastu će još sve biti drugačije. Sve u nekom ne gore. Nepredvidivo, ne može niko više reći ni šta ne će... Nemare, ja teško planira, ali gledajući sve ovako, ovo je sve nešto zaludito. Nije nikako nekadašnji život i završen. Neke druge ja vrijednosti se cijene, što ne bi trebalo... Ja se jako teško mogu u to uklopiti. Zato sam odrastao u starom stilu, ali ovo, ne znam, vidjet ćemo. Pa ja, ali zadovoljan si, evo, kad pogledaš... Zadovoljan sam apsolutno sa svojim životom. Sve sam učinio, imao sam život i problema oko zdravlja, ali hvala Bogu, dobro sam, to nema se šta... Iskušenja, ma ja. Stvarno je dobro, zafaljam se Bogu dragome. I tako, idem dalje, ja i moja baba smo tude. Jezda mi sad i ona malo ne stradala, ali bit će dobro ko Bog. Ja. Ja mislim da ne mora kafu napraviti polako. I šta da kažem na kraju... Ja. Pozdravio bi sav svijet, a posebno bi pozdravio ljude prave koji ne misle loše nikome. Ti mi se ljudi sviđaju. I koje misli za dobrobit svakom živome, to je nešto za mene pravo. Koji gledaju na ljude, je li dobar ili loš? Koji ne gledaju ko je šta, koji gledaju samo pravilnost i realnost. To su za mene svi ljudi. Ja stvarno, iskreno kažem, nemam ja ni ona je ona, ni ona ono. Za mene svak dobar ko je dobar. Ko nije, sam sve se zna to. Ma ja. I ovom prilikom je pozdravio ne samo koridaše, to svak pozdravlja, pozdravio bi ostale. Bez ostali nema ni koridaša, ni korida. Treba reći ako ste radi o tome. Ja. Pozdravio bi civile koji malo rade i po putu i oko vode i za sve mogućim stvarima. Njih bi ekstra pozdravio. I s time bi mogli završiti ovu priču.
Znači, ponovo pozdravljam sve dobre ljude.